Sada pevam ja tu pesmu o ljubavi. To si ti. Ta pesma. Samo moj, nek čuju svi. Kakav divan glas. Da li sam ja to čula reč divan? Ej, devojko, da li si to ti pevala? Šta radiš u vodi? Ti si sirena? O ne! Probudi se, molim te, probudi se! O ne! Bila je to moja prva ljubav.